Mala crkva. Porodica je mala crkva. Hrišćanska porodica osnažuje ljudske vrline, čistu ljubav, supružničku vernost, mir, trudoljublje, čednost. Mala crkva. Urednik i voditelj Ljiljana Sinđelić-Nikolić. Duhovni razgovori vođeni preko Skype-a, druga knjiga arhimandrita Gavrila Vučkovića, igumana manastira Lepavina, govori o savremenim bogotražiteljima, govori o stotinama, pre svega mladih ljudi, koji su zahvaljujući internetu, Skype-u, Facebooku došli do oca Gavrila, koji im je pružio odgovore na brojna pitanja, uputio na pravi put, ohrabrio, utešio i naučio da se uvek i u svemu pouzdaju u Boga, da im Bog bude uzor u životu, da je vera bez dela mrtva. Arhimandrit Gavrilo je, kao pravi pastir, uvek bio tu za bogotražitelje žedne vere, nade i ljubavi. Danas ćete, dragi slušalci, čuti razgovore oca Gavrila sa brojnim sagovornicima, dijalogi iz knjige čitaju glumica Sonja Kolačarić, Dušan Todorović, Uroš Nikolić, dijalog je priredila Ljiljana Sinđelić-Nikolić. Svoj mir čuvajte. Pomaže Bog, oče Gavrilo. Bog blagoslovio. Imam 21 godinu, u Americi sam već godinu dana. Ovde radim kao dadilja, čuvam decu. Trenutno sam u velikim iskušenjima, a već duže vreme nemam dečka. Daće Bog, imaćete vi dečka. Bitno je da živite hrišćanskim i crkvenim životom. Najbitnije je da se brinete o spasenju duše. Ištite najpred carstvo Božije i pravdu njegovu, a ostalo će vam se sve dati. Vernica sam, redovno postim sredu, petak i svaki post, idem u crkvu svake nedelje, molim se Gospodu Bogu i Majci Božjoj svakog dana. Znate, oče, malo je teško u ovakvom svetu nama vernicima, mnogi nas smatraju čudacima. Vašim načinom života budite svetlost svetu. Nemojte se opterećivati time šta će drugi misliti o vama. Razumem vas, ali nekada se desi vrlo neprijatna situacija, na primjer direktan konflikt, kad neko viče na vas ili nešto slično, a najčešće se to dešava u vreme posta. I kada neko viče, trebate prećutati. Znate za onu poslovicu, ćutanje je zlato. Svoj mir ćete imati ako prećutite i molite se Bogu za one koji viču na vas, jer ne vičete on, nego zlo iz njega. Dva puta u životu. Pomaže Bog, oče. Ne bih da vas ometam, ali otkad sam stupila u kontakt s vama osjećam se kao preporođena. Šta za hrišćanina znači zdrav koren vere? Pomozite mi i posavjetujte me da ne zalutam ponovo. Zdrav koren vere između ostalog podvig odricanja od mnogo čega ovozemaljskog. To mnogima izgleda teško, ali to je jedini put koji čoveka vodi u rajska naselja i život večni. Naravno da se to ne može postići odjednom, nego postepeno, uz Božju pomoć i čovekovu čvrstu volju da se ne vraća na stari, grehovni način života. Oče, gordost me razara. To je moj veliki greh. S njim se godinama borim. Takođe imam veliki problem i sa stomakougađanjem. Uvek sam nervozna i nezadovoljna. Morate se spustiti na zemlju i shvatiti da je naš zemaljski život kratak i prolazan, a gord čovek ništa ne postiže ni u ovom ni u budućem svetu. Što se tiče stomakougađanja, telu je potrebna hrana, ali svoj organizam ne treba preopterećivati prejedanjem i upotrebom raznih vrsta mesa. Za čovekovo zdravlje je dokazana štetnost mesa kad se obilito koristi u ishrani, pa je bolje uzimati biljnu i laganiju hranu. Kao mala ostala sam bez majke. Mnogo sam plakala, onda su suze stale. Volela bih da ponekad suzama operem dušu, ali neverovatno je kako ih više nema. Svako u životu ima neku nevolju. Izbegavanje sećanja na vašu tešku prošlost, jer od toga nemate koristi, nego samo duhovno opterećenje. Svaki korov se seče i baca u vatru da izgori.
tako se čovek treba truditi da ružna sećanja izbaci iz uma. Do sada sam najčešće tvorila svoju volju, ali od sada želim da činim samo Božju volju. Kako da znam da li je Božja volja da ostanem s momkom i da mi taj brak bude na spasenje? Ne treba posebno mudrovanje. Potrebno je samo da razmislite o tome kakvog životnog saputnika želite. To je s kim želite da u ovom prolaznom životu podelite dobro i zlo. Nažalost, mnogi danas sklapaju brak na brzinu, pa često još pre nego što svoj zajedničko gnezdo saviju, već ga rasture. Još veći problem nastanu ako su takvim vezama i deca došla na svet. Takva deca, nažalost, često ostaju bez roditeljske brige i prepuštene ulici, pa idu od nemila do nedraga. Hvala vam na duše korisnim savjetima. Oprostite meni grešno ako sam vas bilo čime uvredila. Niste vi mene ni sa čim uvredili, ali vi biste htjeli da u životu bude po vašem. Međutim, u stvarnosti je život drugačiji, pa zato treba dobro otvoriti oči i gledati kojim putem ići, levo ili desno. Kao što znamo, samo su dva puta u ovom životu, ka spasenju ili ka gubljenju duše. Oni koje u životu nadvladaju gordost, bogatstvo i zemaljska lepota morali bi znati da je sve to kratkotrajno i da može iščeznuti u jednom magnovenju. Ako ne možeš da činiš dobra dela, onda nastoj da ne činiš loša. Pomaže Bog, oče Gavrilo, blagoslovite. Bog blagoslovio, brate. Ima li kakvog duhovnog napretka? Duhovnog napretka kod mene ima, rekao bih, mada me muči nestrpljivost. Nego čitam o isceljenju srca, gde piše da posle skrušenja srca treba dobiti suze. Interesuje me vaše mišljenje o suzama, jer sam čitao ono što je brat Nenad na sajtu napisao, kako se vama oči ponekad zasuze. Da, suza ima raznih. Zavisi od toga zašto se plače, a i za oči je zdravo plakanje, kažu sa medicinske strane. Za čoveka koji nikada nije plakao u životu, koji ni jednu suzu pustio niz obraz, kažu da je tvrda srca i da mu nedostaje ljubavi za Božju tvorevinu. Čovek koji ima dar suza pun je dobrote i ljubavi prema svemu stvorenom u ovom svetu. Takav čovek je pun duhovnog ploda, kao povijena jabuka od bogatog roda. Moglo bi se reći da mi je tvrdo srce, zato što ne mogu da plačem. Šta da radim da ga smekšam? Imam neki kamen na srcu, pa kako da se izbavim od toga? Kako da se kajem i molim? Taj tvrdi kamen na tvom srcu možeš omekšati postom, molitvom i dobrim delima. Oče, suze su mi strane. Ne znam kako izgleda kada čovek dobije suze. Izgleda da mi nedostaju i dobra dela. Neki đavo mi brani da ih činim. Ima, brate, u tebi dobrote i plemenitosti. Koliko sam te ja upoznao za vreme tvog boravka kod nas u manastiru. Ti imaš razna iskušenja, zato da bi bio još bolji, a i da bi učvrstio svoju veru i pobožnost. Što su veće iskušenja, veća je nagrada od Gospoda. Kažeš da ne možeš da činiš dobra dela, a ti se trudi da ne činiš loša dela. Ova moja iskušenja su neizdrživa, do te mere da mi se čini da ću poludeti. Još kad vidim druge ljude kako žive i kako nemaju iskušenja kao ja, uhvati me ludilo. Pitam se zašto Gospod dopušta tolika iskušenja na mene. Nikome na čelu ne piše šta ima u srcu. Tako ni ti ne možeš znati kako je drugim ljudima, kako žive, šta koga muči u životu. Svaki čovek je tajna za sebe. Kako da zadobijem smirenje? Moraš se truditi da zadobiješ smirenje i da se raduješ iskušenjima koje su ti od Gospoda data, da bi postao bolji u duhovnom životu i revnosniji u ispunjavanju Božjih zapovesti. Božje zapovesti su nam date da živimo po njima, kako bismo posle smrti obitavali u dverima nebeskim, u raju gde nema tuge, bolesti i uzdisaja. Molitvom prizivaj Gospoda u pomoć. Mržnja i zlopamćenje mi prave kamen na srcu i ne daju mi da duhovno napredujem. Kako da ih pobedim? A najgore je to što su me najviše povredili baš hrišćani. Potrebno je da se moliš Bogu za njih. Njihova će srca omekšati, a ti ćeš kroz molitvu steći ljubav prema onima koji su ti naneli uvrede i ožalostili te. Molitvom ćeš steći ljubav prema svemu što te okružuje, a tvoje okruženje će osjetiti u tebi mir i ljubav koju imaš u sebi. Ljubavlju se sve pobeđuje. Neutrališe se sve ono negativno čime je čovek opterećen. Na primer, to da ga drugi ne vole. Brate, završimo za dana ovaj naš razgovor, drugi put ćemo nastaviti. Bog te blagoslovio.
Mali gresi su kao veliki džak pun sitnog peska. Veliki greh je kao jedan težak kamen. Oče, dugo mi je da svakoga dana čitam jutarnje i večernje molitve, pa se molim ovako. Gospodi, pomiluj, i molitveno se obraćam presvetoj Bogorodici, mom molitveniku Siluanu Atonskom i arhimandritu Sofroniju da me isceli. Eto, kad te savlada virus lenjivitis, možeš da ponavljaš umnu molitvu i ležeći u krevetu. Ali da to ne bude previše često, jer onda pređe u naviku i tako čovjek postane teško pokretljiv. Treba izaći na čist vazduh, u šetnju. Lenjivitis je jak, ali treba skupiti snagu i uz Božju pomoć može se savladati. Nekad mi iskušenja tako savladaju da ne znam šta od sebe radim. Molitva, brate. Stalno molitva i pokajanje, zatim post i često pričešćivanje. A kada se iskušenja savladaju, bit će veća nagrada kod Gospoda u Carstvu nebeskom. Sve to, oče, radim, ali se još nisam iscelio. Možda imam neki neispoveđeni greh koji me muči. Napravi inventuru. Možda ćeš pronaći taj greh koji si učinio, a nisi ispovedio. Možda i još poneki zaboravljeni. Kakvu inventuru, oče? Gde da čitam o tome? Ne čita se o tome u nekakvoj knjizi, već preispituješ svoja sećanja, mislima prolaziš kroz ceo svoj život, uključujući i mladalački. Mislio sam da negde ima spisak svih sagrešenja, pa bih tamo mogao pronaći koji je greh u pitanju. I mali i veliki gresi su podjednaki. 100 kilograma mogu da teže i džak peska i jedan kamen, tako isto i sa gresima. Mali gresi su kao težak džak pun sitnog peska, a jedan veliki greh je kao veliki kamen. Hvala vam, oče, na savetu. Laku noć, blagoslovite. Bog te blagoslovio, brate. Laku i mirnu noć ti želim. Amin. Budi kvasac koji će zakvasiti testo. Pomaže Bog, oče Gavrilo. Zanima me da li se narod vraća crkvi. Ideš li ti u crkvu na sveta bogosluženja, nedeljom i praznicima? Ne. Nisi kršten? Kršten sam, oče, ali nikako da steknem naviku da idem u crkvu. Mada mislim o pravoslavlju kao nečemu dobrom, nečemu što može da pomogne našem narodu. Počni ti prvi da ideš u crkvu, pa će neko od tvojih vršnjaka da krene. Dakle, ti budi taj kvasac koji će se staviti u testo. Potrebno je da neko pokrene na neki način crkveni život. Eto, ugledaj se na svog dedu. Kažeš da je bio veliki vernik i da je redovno odlazio na bogosluženja. Daće Bog da i u tvome mestu živi verski život, jer u ljudima ipak ima vere i nade. Oče, hvala vam za sve. Blagoslovite da se ponekad čujemo. Laku noć. Može se reći da je ovo početak jedne male veronauke na Skype-u. Bog te blagoslovio. Za životinje postoje molitve, ali samo dok su žive. Pomaže Bog, oče Gavrilo, blagoslovite. Nalazim se u teškoj duhovnoj situaciji, zbog gubitka koji sam pretrpeo. Osjećam da sam počinio najveći greh koji čovek može počiniti. Greh prema prijatelju koji je bio u životnoj opasnosti. Molim vas za duhovni savet i pomoć. Bog blagoslovio, brate. Da li si verujući? Ako jesi, potrebni su ti pokajanje i ispovest. To znači da trebaš otići svešteniku, da mu se ispovediš i pokaješ za grehe prema svom prijatelju. I od samog prijatelja treba da zatražiš oproštaj, da ti oprosti i da ti savest bude mirna. To je i hrišćanska i moralna dužnost. Ako to budeš učinio, imaćeš mir u duši svojoj. Moram, oče, odmah da vam se izvinim za nedorečenost. U tome i jeste moj najveći problem, budući da u svojoj 38. godini živim sa svojim ocem. Radi se zapravo o psu, ženki koja je živela sa nama 12 godina i koju smo mnogo voleli. Eto, nju sam zbog svoje lenjosti i kukavičluka ostavio na cedilu, odnosno prepustio sam brigu o njoj i svome ocu. Ja njenu patnju nisam mogao da gledam. Bojim se da me na ispovesti sveštenik neće razumeti, a ja se osjećam kao Juda, jer sam svog psa dobro poznavao. Znao sam da traži moje prisustvo. Video sam to po njenim očima više puta. Oče, ne znam šta mislite o tome da životinja može da bude prijatelj čoveku, ali verujte, ja sam njenu ljubav duboko osjećao. Ne znam kako da sve to ispovedim svešteniku. Nadam se, oče, da me nećete shvatiti kao nekog nastranog čoveka.
Ja nikad nisam pokušavao da njenu ljubav, u koju sam bio ubeđen, na bilo koji način poistovetim sa ljudskim prijateljstvom i ljubavlju, koja mi je inače veoma mnogo nedostajala zadnjih godina. Ono što predstavlja moju nedoumicu jeste da li ja, kao pravoslavni hrišćanin, mogu da se molim Bogu za njen mir i upokojenje na onom svetu, budući da je u pitanju životinja. I da li je greh pred Bogom to što sam toga dana, kada je uginula, u crkvi za nju zapalio sveću. Reći ćeš svešteniku sve ovako kao što si i meni napisao. Razumeće on sve što mu budeš kazao, jer sveštenik je duhovni lekar, a ono što se ispovedi i kaže svešteniku ostaje tajna. Brate, nemoj toliko tugovati i time se opterećivati. Treba životinje voleti i ne mučite ih, ali samo dok su žive, da budu zdrave i na korist čoveku za ono za što su namenjene. Recimo, pas je namenjen da čuva kuću svog gospodara, pa kada lopov hoće nešto da ukrade iz kuće, pas lajanjem daje znak da neko dolazi i da se kući približava nepoznato lice. Isto tako pas uvek ide uz pastira i čuva stado, i noću i danju, a svojim lajanjem daje znak da se približio, na primjer vuk da zgrabi ovcu ili pak lisica da ukrade kokošku iz kokošinjca. Mnogo toga ima zašto čoveku služi pas, ali čovek ne treba da se toliko veže za njega i da kad pas ugine tuguje za njim kao za čovekom ili svojim najbližim kad se upokoji. Kao duhovnik ti mogu savjetovati da se ne opterećuješ zato što ti je uginuo pas. On je skončao život životinski i time je sve završeno. Jeste da tu postoje emocije, jer i sam kažeš koliko je vremena bio u kući sa vama, ali da mnogo tuguješ, to nemoj da činiš. Hvala vam, oče Gavrilo. Bog te blagoslovio, brate. Želim ti mir i spokoj duhovni. Amin. U duhovnim iskušenjima ne pomažu tablete za smirenje. Treba mi pomoć, oče, već duže vreme mi se dešava nešto čudno. Kad god legnem pa malo žmurim i otvorim oči, vidim svašta, na primjer ruku, knjigu, paket. I svaku noć se budim. Ne znam zbog čega se to dešava. Šta to znači? To jesu čudne pojave. Samo da to nisu neki vanzemaljci ili patuljci. Moliš li se ti Bogu, brate? Ideš li u crkvu nedeljom i praznicima? Retko, ali sad se molim češće. Imam 15 godina i dosta sam duhovnih knjiga pročitao, ali o ovom što mi se dešava nigde nisam našao. Samo se nemoj plašiti. Da li si se kad ispovedio i pričestio? Od kada ti se to pojavljuje? Od kad sam bio bolestan, budio sam se svake noći. Jednom sam pokušao da se molim sopstvenim rečima i verovatno sam nešto pogrešio. Da li vam dolazi sveštenik da osveti i blagoslovi kuću ili stan gde živite? Da, dolazi. Ranije kada sam čitao duhovne knjige i molio se, bio sam radostan, miran, a kasnije kao da sam dobio strah od duhovnih knjiga, od molitve. Nije to od čitanja duhovnih knjiga. Tako naiđu iskušenja pa će proći. Uzmi i redovno čitaj Sveto pismo. Čitaj molitve iz molitvenika, ujutru i pred spavanje. Nemoj da gledaš TV i koje kakve filmove. To štetno utiče na dečju psihu. I od toga mogu doći i razna priviđenja. Proći će, samo nemoj da uzimaš nikakve tablete, da pomisliš kako ćeš tabletama oterati strah i ta priviđenja, jer to je duhovne naravi. Hvala vam puno. Oprostite što vas mučim. Nemojte me shvatiti kao sebičnog. Da li biste mogli da se pomolite za mene? Molitva za drugog najjače deluje i ona je Gospodu draga. Meni je nekad i neprijatno da se molim za sebe. Tražim ovo ili ono, a treba da sam zahvalan Bogu. Brate, ne brini, pomolit ću se za tebe. Jednom mi je majka dovela sinčića od 7 godina na molitvu. Dete je bilo telesno i umno zdravo, a odjedanput su počela da mu se pojavljuju razna priviđenja, nešto slično kao kod tebe. To dete je imalo nemir i strah, jer je primalo poruke i razgovaralo sa nekim nevidljivim bićima, koje niko nije mogao videti osim njega. On ih je čak crtao i pisao neka nejasna slova. Na sreću, to je kratko trajalo, samo 7 dana, dok neko nije posavjetovao dečakovu majku da ga dovede u manastir Lepavinu, da mu pročita molitve ispred čudotvorne ikone Presvete Bogorodice Lepavinske. Nakon što sam pročitao molitve, dao sam dečakovoj majci svetu vodicu da bi je pio svakog jutra na tašte. Otišli su kući i ubrzo ponovo došli u manastir da im pročitam zahvalne molitve, jer je sve nestalo.
Za verujuće su vera u Boga i molitve jače od svega, kada se radi o lečenju ovakve vrste bolesti. Nažalost, to ne uspeva kod onih koji uzimaju tablete za smirenje, jer one uspavljuju bolesnika, omlitave njegovo telo i onda on nije ni za šta, a uz to postaje ovisan o tabletama. Bog te blagoslovio, brate. U crkvi sve miriše i sve je lepo, jer je to sveto mesto. Pomaže Bog, oče, blagoslovite. Nakon vaše emisije na Radio Blagovesti čovek baš treba da stane i da se dobro zamisli o mnogim stvarima u životu. Pročitala sam i vaš duhovni razgovor sa bratom Z i verujte, pronašla sam samu sebe u tim redovima. Ja takođe imam veliki problem koji se zove nestrpljivost. Strašno je kad je čovek nestrpljiv, mene to razjeda. Najgore je što to često usmerim prema detetu. Pomozite mi, oče, da savladam ovaj greh. Mnogi imaju oči, a ne vide, i uši, a ne čuju. Vođeni su slastima i strastima ovog sveta i dok su jaki i zdravi, Boga se ne sećaju, a kada obole, sve bi dali da ozdrave. Ali tada često bude kasno. Ipak, pokajanjem duhovno mogu da ozdrave. To podrazumeva da počnu živeti ispravnim duhovnim životom. Gospod je milostiv i svima prašta, kao u evanđelskoj priči o bludnom sinu. Juče sam bila u crkvi. Pri samom ulasku u crkvu i u toku pomazivanja osjetila sam divan miris oko sebe. U crkvi sve miriše i sve je lepo, jer je to sveto mesto na kome se uznose molitve Gospodu. Molite se, oče, da i mene Gospod povede pravim putem. Borba mi je teška, mnogo sam lutala i grešila, ali verujem u milost Gospodnju i njegovu ljubav. Oče, da li biste mi dali neko poslušanje zbog nestrpljivosti? Kada davljenik vidi da se davi, upinje se svom snagom da spase svoj život, da ne potone u dubinu. Isto je tako sa čovekom koji dugo iz neznanja žive u gresima, podjedanput duhovno progleda. Baš kao onaj davljenik, on mora da se upinje da spasi dušu za život večni, da ne bi potonuo u dubine, ne sme da se osvrće nazad i vraća ranim gresima, kao pas na svoju bljuvotinu. Oče, vaši saveti su puni ljubavi. Hvala vam, blagoslovite i pomjanite. Bog blagoslovio. Amin. Nada u spasenje nikad nije izgubljena. Pomaže Bog, oče, blagoslovite. Mnogo sam opterećen i plašim se da Gospod neće oprostiti greh. Pre nekoliko godina sam popio vodu s izvora Svete Petke i odjednom mi je bilo loše i rekao sam da mislim da je u meni nečista sila. Zatim, kada sam se prvi put pričestio, nisam osetio nikakvu radost. Čak sam osjećao manju nelagodnost. Opet sam izjavio da je u meni nečista sila. Devojka mi se čudno ponašala i ja sam imao običaj da se zakrstim krstom i čak u šali govorim neka đavo odstupi od nje. Da li sam ja nekim od ovih mojih ispada učinio hulu na Duha Svetoga? Bog blagoslovio. Brate, obrati se svešteniku koji služi u crkvi u koju ideš na službu Božiju i pitaj ga o tome. On će ti podrobnije odgovoriti na sva pitanja iz duhovnog života koja ti nisu jasna. Jer svaki pastir poznaje ovce iz svog stada. Svaki bolesnik od koje bolesti da boluje ima svog lekara kojim ide da se leči. Tako i sveštenik u svojoj parohiji, duhovni lekar svojim parohijanima. On je dužan da leči one koji mu se obrate za duhovnu pomoć. Meni se čini da kada se taj greh učini, tu nema ispravke. Kako si ti siguran da je to baš tako? Kako znaš da li je tvoje razmišljanje ispravno ili nije? Siguran sam da nikako nisam smeo da kažem ono što sam rekao. Da li si ti verujući? Odlaziš li redovno u crkvu nedeljom i o praznicima? Postiš li redovno sve postove propisane od crkve? Da li se ispovedaš i pričešćuješ redovno? Da li ispunjavaš sve verske dužnosti koje pripadaju jednom krštenom verniku? Oče, počeo sam to da primenjujem od početka Velikog posta. Pričestio sam se 2 puta do sada, ispovedao se, išao na službe, postim. Ipak sam shvatio da mi sve to ne može pomoći, jer sam učinio ono što se ne može oprostiti. Tu više nema oprosta. Da li si zdrav telesno i psihički? Nije mi jasno zašto me to pitate, oče. Zato što ti ja sve vreme govorim jedno, a ti opet samo po svome rasuđuješ. Ne može bolesnik da uči lekara kako treba lečiti. Potpuno ste u pravu, oče. Da li su sve moje nade u spasenje propale?
Nada u spasenje nikada nije izgubljena. Brate, postoji pokajanje i ispovest. Gospod prašta ako čovek u pokajanju i življenju po Božjim zapovestima ispravi svoj grešni način života. To znam, mogu ja da odem da se ispovedim još danas, ali kakva korist od toga kada je to greh bez oprosta? Opet ti po svome. Zbog toga samo tapkaš u mestu. Ispovedaj se i trudi se da ne ponavljaš grehe i više nemoj da se opterećuješ takvim pomislima. Ako sve ovo što si meni naveo nisi ispovedio, onda idi svešteniku. Ispovedi se i izbaci pomisli da su tvoji gresi neoprostivi. Prilikom ispovesti dobit ćeš od duhovnika pouku i duhovnu terapiju. Primi to, ispuni što ti sveštenik bude savjetovo i više ne postavljaj sebi ta pitanja. Brine me što sam slušao oca Joila, igumana manastira Ćirilovac, kada on kaže da Bog ne oprašta jedino hulu na Svetog Duha. A to je ili kada dignemo ruku na sebe, ili kada kažemo da je u nekome đavo i onda uvredimo Svetoga Duha koji je u njemu. Jer kako on kaže, đavo veoma retko može da uđe u krštenu osobu. Zato je ono što sam ja rekao strašan greh. Danas ima mnogo staraca koji nisu prošli školu poslušnosti, a postali su učitelji drugima. Jedno je znanje naučeno iz knjige, a drugo je životno iskustvo na osnovu kojeg možeš razumeti druge i njihova razna duhovna iskušenja. Vidiš, ovde si ti direktno meni postavio pitanje, ali ako smatraš da si već dobio odgovor od drugog duhovnika, čitanjem knjiga iskusnih podvižnika ili na neki drugi način, onda nemoj i dalje ista pitanja da postavljaš. Bolesnik ostaje neizlečen ako zbog svoje bolesti počne da menja lekara. Tako je i u duhovnom životu. Ako neko stalno menja duhovnike, tada se gubi vreme i pomućuje a izlečenja nema. Kao slep čovek koji ne vidi kuda ide, nego belim štapom ispituje stazu da ne bi upao u neku rupu. Takav je i onaj koji traži mnogo duhovnika, a ne zadovoljava se sveštenikom u svojoj parohiji. Juda se mogao pokajati samo da je hteo. A ti malo slušaj duhovnu muziku i nemoj da plivaš u duhovnim dubinama kad još nisi naučio da plivaš u plićaku. I posle telesne smrti čovekove ostaju njegova dela, dobra ili loša. Devojka mi je trudna, Bogu hvala, ženim se u maju. Hvala ti Bože i neka bude volja tvoja. Kako kažeš da ti je devojka kad je trudna? Njeno devojaštvo je otišlo, ona je sada nešto između. Na putu je da bude žena, to će postati kada budete zakonili svoj brak u crkvi. Tek onda ćete postati muž i žena, a dete koje će se roditi bit će vanbračno i tako će se upisati u crkvene knjige prilikom krštenja kao vanbračno. Kako si ti kao pobožan čovek dozvolio da se to dogodi? Kako vanbračno, oče? Venčat ćemo se u crkvi u maju, a termin za porođaj je u septembru. Da li je greh što će dete biti tako upisano? Ostalo je u drugom stanju pre nego što ste ozakonili brak. Ako sam dobro razumeo, prekršili ste 7. zapovest Božiju. Oče Gavrilo, molim vas da vašom srdačnom molitvom umolite Gospoda Boga da nam oprosti greh koji smo učinili. Oboje da odete svome svešteniku i da se ispovedite. Svakako, oče. Postoji li mogućnost, oče, da dobijem od vas ikonu Bogorodice Lepavinske? To nije neizvodljivo. Koliko je tebi godina, brate? A koliko tvojoj bivšoj devojci, a budućoj ženi? Čime se bavite? Da li ona pobožna kao ti? Meni su 32 godine, a njoj 26. Ona baš i nije u veri kao ja. Volim da slušam duhovnu muziku, da čitam pouke staraca i žitija svetih. Trudim se da živim što više mogu bogougodno, dok ona to ne praktikuje baš toliko. Ali veruje u Boga, što je najbitnije. Ja sam medicinski radnik, a ona prodavac. Ima radne navike, nije lenja. Trudite se da budete dobri vernici, da među vama vladaju ljubav i sloga u braku, kad ga budete ozakonili. Bog blagoslovio i laku noć. Amin. Moli se što češće. To je najbolji lek protiv crnih misli. Imam neke strahove, oče. Sva strepim, umišljam mnogi stvari, sve negativne. Retko izlazim iz kuće. Oče, ja sam zahvalna Bogu na svemu što mi je do sada dao. Udala sam se jako mlada, imam predivnog muža i predivnu decu i nemam razloga da budem ovakva, ali mi nešto ipak ne da mira.
Kažeš, stalno si u kući. Šta ako se dogodi da se kuća sruši zbog neke nepogode, a ti unutra? Ili se dogodi požar, šta bi tada uradila? Naravno, izašla bih. Zato treba da izađeš i da se malo prošetaš na svežem vazduhu, kako bi se izvukla iz učmalosti. Moli se Bogu, to je najbolji lek protiv crnih misli. Verujem da ti imaš ozbiljan problem i razumem te, ali moraš barem malo da se potrudiš kako bi izašla iz te situacije. To nije nemoguće, samo ti treba više volje i životnog optimizma. Ne smemo gledati kao da nam je sve crno pred očima. Postoji svetlost i dan postoji. Znam, ali mi je grč u stomaku i neki nemir kada neko dođe, kao da se izgubim od nekog straha. Teško mi je da se borim sama sa sobom. Imaš li cveće u kući, recimo cveće u saksijama? Eto, uzmi i gaj cveće. Zalivaj ga da lepo raste, kidaj mu suvo lišće da bi rasli sveži listovi, pa će cveće lepo da cveta. A ti ćeš se radovati lepoti cveća kad procveta i zamiriše. I onda će crne misli u toj radosti odlaziti od tebe. Radovat ćeš se delu svojih ruku. A dok sve to budeš radila, ponavljaj molitvu. Gospodi Isuse Hriste, pomiluj me. I sve će biti blagosloveno. Time ćeš teći mir u svojoj duši i zaboravit ćeš sve negativne misli koje ti se vrte po glavi. Nadam se, oče. Treba više volje i usrdne molitve. Gospodu treba da verujemo, da se nadamo njegovoj pomoći. Ma sve je prolazno. Treba samo odmah da odbacimo sve crno što nam se mota po glavi. Bog blagoslovio i laku noć. Krenimo prema carstvu Božjem, barem milimetar po milimetar. Hristos Voskrese, oče blagoslovite. Želim da vas pozdravim i da vam kažem kako sam na mnoga svoja pitanja našla odgovore čitajući vaše razgovore s braćom i sestrama koji vam se obraćaju. Shvatila sam, na primjer, da su post, ispovest, pričest, odlazak na svete liturgije osnova svega i da je vera u Boga i spasa našega Isusa Hrista pravi i jedini put ka spasenju duše i tela. Naučila sam da se ovozemaljskim brigama ne treba mnogo opterećivati. Uz Božju pomoć i neprestanu molitvu sve je mnogo lakše. Nadam se da ću bar po 1 milimetar dnevno napredovati u svemu tome. Vaistinu Voskrese, Bog blagoslovio. Milimetar po milimetar i stići će se do Carstva nebeskog. Važno je samo da se krene i da se ne odustaje na tom putu spasenja. Nekada ima tako mnogo prepreka da se put učini pretežak, ali upravo nas te prepreke, bar ja tako mislim, još više jačaju i daju nam novu snagu. Taj put mora biti trnovit. Potrebno je dosta truda i odricanja da se zadobije mesto u Carstvu nebeskom, kod Gospoda i među svim svetima. Bog te blagoslovio, sestro, i hvala na ovom kratkom i sažetom duhovnom razgovoru. Amin. Što je život savremeniji, to je u čoveku više nemira. Pomože Bog, dragi oče Gavrilo, blagoslovite. Nadam se da ste mi dobro i da vas dobro služi zdravlje junačko. Bog blagoslovio, brate. Hvala Bogu, dobro sam i trudim se da održavam telesno zdravlje koliko to stoji do mene. Na vaš sajt dolazimo duhovno gladni i žedni, umorni, natovareni mnogim glupostima ovoga sveta, a ne razmišljamo da je zemaljsko za malena carstvo, a nebesko uvek i doveka. Ovu današnju tehnologiju moramo da koristimo i u duhovne svrhe, jer ne postoje granice i zabrane da se misionari, niti postoje zabrane da ljudi međusobno komuniciraju, ma gde god bili i ma gde živeli na ovoj planeti Zemlji. Zato mi uzimamo samo ono što nam je na duhovnu korist i spasenje duše. Zanima me, oče, vaše mišljenje o tome da li je moguće studirati teologiju pripremajući ispite kod kuće, pa ići na fakultet samo u vreme ispitnog roka. Znam da je mnogo lakše kada se pohađaju predavanja, to je moje iskustvo. Ali šta ako to nije moguće? Za redovno pohađanje nastave treba imati i vremena i novca. Ako se predavanja održavaju daleko od mesta stanovanja, neophodno je često putovati. Današnji način življenja ima sve brži tempo i sve manje vremena za razna duhovna sabranja, koja nisu više onakva kakva su bila nekad, kao u vreme svetog vladike Nikolaja. Tako da se onda ispiti mogu polagati vanredno, ako to fakultet dozvoljava. Upravo je tako, svi imamo manjak slobodnog vremena, a iznad svega manjak financija. Danas se u mnogome odstupilo od one duhovne prostote koja je nekada bila osnovna vrlina,
Sada je zavladala visoko umnost, a zahladnela duhovnost. Danas je živi šablonski. Što se čovečanstvo više osavremenjuje, više duhovnih i telesnih nemira. Molimo se da nastupi mir u dušama mnogim, da ih Bog prosvetli i urazumi i da progledaju i pravim putem hodaju do Carstva nebeskog. Internet omogućava najbrži način misionarenja. Pomaže Bog, oče, blagoslovite. Evo upravo čitam obraćanje brata Zizisa iz Grčke i zaista sam zadivljen kolike razmere ima vaše duhovno prisustvo na nebu. Bog blagoslovio, brate. Da, internet nema granice. Njime se može stići na svakom mestu. Ljudi se kontaktom preko interneta zbližavaju među sobom. Ali mnogi još ne shvataju internet kao ozbiljno sredstvo koje pruža ogromne mogućnosti za prenošenje reči Božije. Još nisu shvatili da smo prešli u 21. vek, da se može pastirstvovati na ovaj virtuelni način. Mnogi nisu čuli ni da danas postoji Facebook. Ne znaju da je to najrasprostranjenija virtualna mreža u svetu gde se ljudi mogu upoznati, sprijateljiti, diskutovati o temama iz njihove struke. Tako se diskutuje i o duhovnim temama. Velike su mogućnosti misionarenja na ovaj način. Zato bi bilo dobro da se na te pravoslavne sajtove uključi što više duhovnih lica, jer je već mnogo dece na tim sajtovima, a njima je potrebna duhovna pomoć. Oče, mnogo vam hvala. Baš želim da vidim te duhovne razgovore. Ima mnogo četova i foruma na kojima se diskutuje na temu pravoslavlja, ali na njima su većinom mladi, počev od dece koji idu još u osnovnu školu pa do onih koji imaju 40 godina. Nađe se i poneko stariji, ali dosta retko. Ostali se koriste kompjuterima samo za ono što baš moraju. Za ovaj vid komunikacije nisu zainteresovani. Oni samo znaju za televizijske programe i dnevnu štampu, da gledaju razne magazine i slike, da se sećaju mladosti. Upravo tako, oče. Kod onoga ko živi samo u prošlosti, koliko god da ima godina, već je nastupila starost. I umesto da se priprema za susret sa Bogom, on najčešće radi nešto sasvim drugo, ali njih je teže i obučiti. Stariji ljudi su pamćenjem ostali u prošlosti i zato je njima teško da prihvate nešto novo. Teško im je da se u to uklope i da se snađu. Tehnika i nauka idu napred, usavršavaju se. Ko to prihvati, pratit će korak. A ko neće, ostaće da tapka u mestu. Život ide napred i čovek dok je živ mora da uči i da se prilagođava. Sve je to darovano od Gospoda. Treba to prepoznati. Vi ste, oče, pravi podvižnik u tome. Nije lako u vašim godinama naučiti tako dobro vladati računarom i internetom, ali imali ste volju i želju, a i poslušanje od mitropolita Jovana i njegov blagoslov. Eto, sada misionarite upravo ovim putem. Da, naš mitropolit Jovan je od samog početka, od kako se pojavio internet, imao skoro proročko viđenje da će se jednog dana propovedati i misionariti i na ovaj virtuelni način. Tako se na njegov trud i predlog uveo rad na kompjuterima i u našoj patrijaršiji. To je njegovom zaslugom ostvareno. Tada je mitropolit i nama u manastiru savetovao da nabavimo kompjuter i dao svoj blagoslov za nabavku kompjutera i obučavanje za rad na njemu. Blagoslov je urodio plodom, a ploda uvek ima kad se radi s blagoslovom. Naš mitropolit je dosta putovao po zapadnim zemljama. Tamo je video kako tehnika napreduje i shvatio da ćemo se i mi morati koristiti tom tehnikom. I zaista, nema bržeg načina misionaranja nego preko interneta. Jer koliko samo duhovnih, a možda spasonosnih poruka u jednoj sekundi stiže do 1000, a možda i do miliona ljudi žednih Božije reči. Tehnika je znatno uznapredovala, ali da li nam je sve na korist? Misionarski rad od začetka crkve podrazumeva širenje žive i evanđelske reči u svim krajevima. Ovde se ne radi o klanjanju tehnici, već o korišćenju tehnike, pa tako i interneta, odnosno Facebooka, u misionarskoj metodi. To je slično korišćenju drvene daske za pisanje ikona. Neki neprosvećeni, prateći krivu logiku, smatrali su da se tu radi o klanjanju u drvetu, o nekom vidu idolopoklonstva. U krajnjoj liniji bi molitve u kamenim zdanjima crkvenih hramova neki mogli smatrati za klanjanje kamenom idolu. Apostoli i prvomučenici su propovedali i među neznabošcima i među Jevrejima. Crkvena istorija pamti takve napade. Ovo što pišu negativno su svetovnjaci. Izgleda da nisu u krilu crkve. Njih treba vratiti da budu u toru iz kojeg su se odmetnuli.
Može se dodati da bi trebalo nešto naučiti iz istorije nauke i tehnike, pa i starih zanata, da bi otkrili da fundamentalni principi i metode na kojima počiva tehnologija, čak i moderna, uglavnom svoje izvore imaju u dubini hrišćanstva. Tokom zadnjih vekova se pomutila i izgubila svest da nit današnje nauke i tehnologije, pa i Facebooka, vuče svoje poreklo iz najdubljih oblasti pamćenja crkve, iz čijeg krila se ova civilizacija otuđila i zato doživljava krizu. Jedan od glavnih zadataka pravoslavne crkve danas jeste da čovečanstvu ovo pokaže, barem onome ko ima uši da čuje i oči da vidi. Prvo kod oca da budeš šegrt, pa onda da naslediš njegov zanat. Dobar dan, oče. Znate li da sam se juče ošišao i pozdravio vas je moj tata? Bog blagoslovio, brate Stefane. Pozdravi i ti tvog tatu od mene. Evo naš jučerašnji razgovor je obrađen i stavljen na sajt u rubrici Duhovni razgovori. Samo klikni na link i pročitaj šta smo razgovarali. Tekst je malo sređen. Da li si ga možda već pročitao? Da, jesam. Jako je lepo. Jeste. I drugi put ćemo razgovarati, pa ćemo opet razgovor prvo obraditi i onda staviti na sajt. To će ti ostati za uspomenu, a kada porasteš, moći ćeš da čitaš i da drugima pokazuješ. Da, hvala, oče. Čestitam vam praznik Svetog Vasilija Ostroškog i ocu Vasiliju Monaški imendan. Brate Stefane, evo kako je naš jučerašnji razgovor ocenila profesorka Stana. Ona predaje informatiku u jednoj osnovnoj školi koja ima 1200 učenika. To je ocena tvog znanja iz informatike. Oče dragi, divno. Vi ste baš pravi pedagog. Mnogo toga od vas može da se nauči, čak i mnogi profesori. A maleni Stefan, sjajno. On kao da nije tako mali. Ocena je čista 10 i vi i dečak ste jednostavno super. Čestitam ti, brate Stefane, što si dobio odličnu ocenu iz informatike i konverzacije. Na ovoj fotografiji koju si stavio u avatar izgledaš kao da si neki budistički kaluđer. Reci, da li si zadovoljan ocenom? Jesam, hvala. Sad imaš čime da se pohvališ ocu, majci, braći, a i tvom kumu Nenadu. Da, oče, a iz čega sam dobio čistu 10? Da li iz informatike? Iz informatike i konverzacije, znači, zato što umeš lepo da razgovaraš i zato što brzo odgovaraš na postavljeno pitanje. Da li si tvojima pokazao ocenu koju si dobio od profesorke? Hvala, oče, još nisam. Tata nije kod kuće, a mama priča telefonom, pa još ne mogu da im pokažem ocenu. Kakav si učenik u školi? Koje ocene imaš? I u koji razred ideš? Ako se ne pokvarim, sve će biti 5. Idem u 4. razred. Odličan si đak, čestitam. Hvala, mi tek u 5. razredu imamo informatiku. Ti ćeš izgleda iz informatike biti najbolji ako produžiš ovim tempom. Valjda ću biti najbolji, ali nikad se ne zna. Da, ali po jutru se dan poznaje. Tačno. A ko te ovako ošišao? To je neki novi modni hit. Ošišala me jedna frizerka u obližnjem salonu. Ti stalno menjaš frizuru, sad dugačku kosu, sad si ošišan na nulu. Izgleda da ćeš u glumce ili manekene. Ne, nikad ne bih glumio, a ne bih bio ni maneken. A nisam baš ošišan na nulu. To tako izgleda na slici zato što mi je loša kamera na mobilnom telefonu. A šta bih hteo da budeš? Da li već razmišljaš o tome? Da li mislite na moje zanimanje ili na sport? Mislim na zanimanje, jer sport nije zanimanje. To je aktualno samo dok je čovjek mlad i dok je u fizičkoj kondiciji. Razmišljao sam da budem automehaničar ili monter centralnog grejanja i plina, a u slobodno vreme ću biti na farmi. Znači da nastaviš očev zanat, ali prvo kod oca moraš da budeš šegrt, pa kad on ode u penziju, ti da naslediš njegove mušterije. To znači da ćeš biti farmer, odlično je to, ali imaš ti još mnogo vremena i da se predomisliš. Da, tačno tako. Oče, ako smem znati, šta će biti tamo gde ste kopali zemlju i rušili zid? Tu će biti prostorija za paljenje sveća. Sveće se više neće paliti u crkvi zato što je mnogo zagušljivo od dima. To je dobro. Znači, bit će kao u nekoj kući kada se sagradi za to. I ti se slažeš da je to dobro? Slažem se. To će biti kao mala kapela od metala. Lepo. To bi trebalo da bude zatvoreno i da ima vrata zbog vetra i kiše. Sve će biti u redu. Napravit će se projekat. Dobro. Oče, idem još malo da se igram, a onda moram na trening.
Možda ću još da dođem na Skype. Doviđenja. Dobro, idi ti da se malo proluftiraš na čistom vazduhu. Hvala na ovom skladnom i lepom razgovoru. U crkvi vam je duhovna bolnica. Dobro jutro. Bog blagoslovio. Možete li da se pomolite za mene? Pominjat ću vas ispred čudotvorne ikone Presvete Bogorodice Lepavinske. Hvala. Kakve bolesti bolujete? Duhovne ili telesne? Duhovne, anksioznost i depresija. Koliko godina imate? Idete li redovno u crkvu nedeljom i praznicima? Imam 25 godina. U crkvu sam ranije išla, ali sada ne. Zbog čega ste prestali da idete u crkvu? Strogo sam se držala pravila. Sve je postalo navika i iz straha. Uz to sam naravno sve druge osuđivala. I tako, bila je jaka depresija od decembra na ovamo. Malo mi sad prija to što ljudi iz crkve misle da sam malo zastranila. Jel vas nemoć toliko savladala da ne možete ni do crkve da odete? To vam je duhovna bolnica, a sveštenik je duhovni lekar. Sveštenici sa nama nikad ne razgovaraju, a uvek me je bilo strah da nešto pitam. Ako i pitam, sve je to na brzinu. Bolesti od kojih bolujete mogu se lečiti samo u crkvi, pa se zato treba pripremiti i biti ustrajan u molitvi. Ali posle te depresije, kao i mog odustanka od pravila, nekako mi je Gospod bliži. Kako uđem u crkvu, odmah osetim radost i mir, a ovamo baš patim, samo tuga, strah, ljudi neprijatni. Možda se vama čini da vas ljudi gledaju, pa zato mislite da im čudno izgledate i da niste kao ostali vernici koji dolaze u crkvu. Kod nas u selu crkva je otvorena samo kad je sveta liturgija, a u gradu po ceo dan. Pa kad odem u grad, svratim više puta na dan. A još sam se i ugojila, pa se svi zagledaju, pitaju da li sam trudna, mene sramota. Mada treba da stisnem zube, je li tako? I da ne mislim šta o meni misle, ali... Čime se zanimate preko dana? Imate li nekakav posao? Da biste odbili i zaboravili negativne misli koje vam prolaze kroz glavu. Učim pomalo. Da studirate? Višu ekonomsku, već 8 godina. Dobro, barem ćete biti dobar ekonomista. Bolje star student nego mlad penzioner. A šta je to? Odgonetnut ćete vi šta je to. Dobro, hvala. Bog blagoslovio. Amin. S Bogom. Pisat ću vam opet kad mi dođe tuga. Može, uvek. Bilo je ovo emisija Mala crkva, slušali ste duhovne dijaloge iz knjige arhimandrita Gavrila Vučkovića, igumana manastira Lepavina. Radi se o knjizi Duhovni razgovori vođeni preko Skype-a. Dijaloge iz knjige čitali su glumica Sonja Kolačarić, Dušan Todorović i Uroš Nikolić. Dijalog je odabrala, emisiju uredila Ljiljana Sinđelić-Nikolić. Mala crkva. Porodica je mala crkva. Hrišćanska porodica osnažuje ljudske vrline, čistu ljubav, supružničku vernost, mir, trudoljublje, čednost. Mala crkva. Urednik i voditelj Ljiljana Sinđelić-Nikolić.